Kao kao i uvek reći ću dobrodošli na moj kanal. Ja se nadam da ćete uživati koliko sam ja uživala šminkajući ovu prelepu devojku sa nesvernim plavim očima i želim da je se zahvalim što mi je dozvolila da je snimam. Ovo je šminka koju možete nositi na maturu, venčanje, apsolutno za bilo koju priliku. Pre nego što sam nanula puder, naravno da sam stavila i primer i pripremila lice, ali to jednostavno nisam snimala. Puder koji sam nanula jeste Make Up For Ever HD. Malo sam pomešala tečni iluminator, takođe Make Up For Ever sa njim, da bi bio laganiji i kao što vidite savršena je pokrivna moć i nije težak na licu. Korektor nisam štedjela, jedan od omiljenijih, Sephorin naravno, i nanula sam ga na sve one delove lica koje želim da istaknem. Malo sam dodala kremaste konture, prosto tako volim, tako mi je lepša šminka i lepši ten i to mi je nekako super priprema za kasnije. Nanosim na sve one delove lica koje želim da ublažim i prvo utapkavam i razblendavam svetliju nijansu, a onda tamniju. Lice setujem, ne previše, zato što je puder sam po sebi i dovoljan i jak. Ali prosto da ipak to onako stoji na mestu. Too Faced Natural Face paletica, divna i savršena. Sa njom senčim lice, konturišem blago. Nisam želala prejake konture zato što Milica i onako ima prirodnije i oštrije crte lica, već sam želala da utoplim ten i da osenčim. I želala sam da naglasim ove prelepe jagodice, zato nisam štedila ni rumenilo. Ovo je Benefit California rumenilo koje je savršeno, nije ni previše narandžasto, ni jako, nije ni roze, nego onako, ako se ja pitam, savršena nijansa. Dodajem highlighter, naravno da ni tu nisam štedila i sad sve dobija neku svoju priču. Sve proizvode koje sam koristila u ovom videu, nažalost, nijanse pudera i te neke sitnice ne znam, jer sam tog dana imala puno šminkanja i sve se to izmešalo, tako da šta god da kažem, neće biti tačno. Ali ovo su proizvodi koje inače vrlo često gledate kod mene. Na kapke sam joj nanela najsvetliji korektor iz Atelier palete, da ujednačim boju na kapcima i da taj korektor mi je jednostavno odlična i podloga. I takođe brown nijansom iz Make Up Atelier palete sređujem obrve. Njene obrve su odlične, savršen oblik, prosto samo malo da naglasim i sada korektorom čistim deo ispod obrova da sve to bude onako baš lepo i uredno, pedantno i čisto. Ovde nema žurbe i sve ovo izgleda onako brzo, ali ja uopšte ne žurim dok šminkam. Najsvetlijom nijansom highlightovaću deo ispod obrava i vidjet ćete kako će to lepo izgledati. Da, paleta je naravno omiljena ovog proleća, Too Faced Lust paleta. Mnogo volim ovu paletu, mnogo mi se dopadaju te mat nijanse kako se lepo razblendavaju i pigmentacija, kao što vidite, ovo je svetla nijansa koja se i tekako vidi. Sada uzimamo topliju brankostu nijansu i sa njom konturišem senčim oko. I dosta blenda. I četkice koje, većina četkica koje koristim u ovom videu su iz Sophie Choice seta, mnogi su me pitali, četkice su zaista sjajne. Ovom tamnijom brown cigla nijansom dajem dimenziju oku i pravim tu dubinu. Prvo utapkam. Nanesem količinu koju želim, dobijem tu određenu pigmentaciju, a onda kasnije razblendavam. Na sredinu kapka dodajem ovu šimerastu
ni rozu, ni bež nijansu, prelepa neka nijansica. I ugao oka čistim, ovo je bež Atelier Gel Eyeliner, zato što želim da naglasim, ne da radim klasičan cut crease, ali želim da očistim taj deo i da oko bude onako baš fantastično. Preko dodajem pigment, mislim da je ovo PP14, takođe Atelier Paris, i ovo je najlepši pigment na svetu koji postoji. Kamera je, ja sam se trudila da uhvatim deo ove lepote, ali kako je uživo, savršeno, ovde na snimku nije ni upola tako. Nanosim eyeliner. I ovo je takođe Sephora eyeliner koji mi se jako dopada. Dugotrajan je, lako se nanosi i jako precizan. Dodajem trepke. I gornji kapak je završen. Sada prelazim na donji. Otprilike istim nijansama sam senčila i donji kapak, s tim što sam kao bazu dodala brown olovku, to često radim, i sada polako to razblendavam. Opet kažem, nema žurbe, i u vodenu liniju dodajem isti onaj bež gel eyeliner koji sam nanela na ugao oka na gornjem kapku. Donje trepavice želim da istaknem i to radim četkicom, zato što mi je tako preciznije, naravno. I još malo hajlajtera u ugao oka, gde na drugom mjestu. I šminka na očima je gotova. Još malo hajlajtera, why not? Na ovaj način istaknem opet oko. I to je to, prelazim na usne. Nisam sigurna koja je ovo olovka. Možda je Deborina neka. A možda i Kat Von D, ne mogu da vidim sada odavde. Konturišem usne i mislim da ću mešati dve nijanse. Ovo je Melted, opet nisam sigurna koja. Ne, samo ću njuna. Ali savršena nude nijansa, dugotrajna i nije pretežak, iako je mat. Sjaj preko, zato što će svakako lepše izgledati usne. Malo samo utapkavam i to je to. Fiksator i Milica je spremna i zaista zastaje dah koliko je lepa.